Evet. Aj, sa svima. Dobro jutro. Dobro jutro. Mi smo ovako malo rano, rani od svih na 9 sati nedelje. Nije baš rano, ali dobro, nema veze. Znači, moglo i ranije, šalim se. Pa, kako ste, Zorice? Evo, nije loše. Ne. Posle ove kiše i osveženja, lepše malo smo se odmorili. Da. Dakle, za one ljude koji su mi, par ljudi koji su mi rekli, dajte, predstavite se, Zorica Kuburić, redovni profesor sociologije na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, u penziji koliko već, 2 godine, tri? Da. Tako je, dakle, i porodični psihoterapeut, žena koja je sociolog religije, osnivač CR Balkan, i autor koliko knjiga? Nisam brojala, ima dosta. Preko 20. Eto, toliko. I moja malenkost Petar Jekić, psihoterapeut. Znači, eto, mi se, ja predstavih nas, hoćemo da predstavimo drugo poglavlje dela apostolskih. Da. Znaš kako, ja sam prestala da se predstavljam. Jednog dana mi se desilo, to jest dva puta sam imala iskustvo da još u mladosti sretnem, upoznam se s nekim kolegom. Bilo je to 96. godine. I on kaže, gospođo Kuburić, ja znam sve o vama. I ja sam bila onako začuđena, rekao kako čovek zna sve o meni, ni ja ne znam sve, a kamoli sada neko drugi. Međutim, posle ponovo mi se desilo kad sam išla na Radio Beograd i jedna novinarka, ona sa interneta skinula sve što je našla i vidim ja, ona ima tu neke papire, kad vidim, a ono biografija i zna ko sam ja i kaže, tako ja mislim ljudi znaju, ako neko ne zna, onda on ode pa prelista. Ne, ima i toga, ali ovo je bila onako dobronamerna sugestija nekoliko ljudi, pa rekao, ajde, Da, nije, da. Pa nije. dobro, to je lepo, nego eto, mi smo to izostavili da ne gubimo vreme. Idemo mi na ovu ne autoritarnu ko priča, nego šta priča. To, da, bravo. Drugo poglavlje, sad ono je onako malo poduže, pa ću ja jedan deo pročitati i onda mi ćemo početi ovu našu marginalnu priču. Ima tu što da se kaže. Može? Da. Kaže, opet desetnici bejaku svi zajedno na istom mestu, odjednom postade huka s neba kao od duvanja silnoga vetra i oni... I ona napuni svu kuću u kojoj su oni sedeli. I pokazaše im se razdeljeni jezici kao jezici ognjeni i spustiše se na svakoga od njih. I svi se oni napuniše duha svetoga i stadoše govoriti raznim jezicima kao što im duh davaše da govore. U Jerusalimu bilo je Judeja, ljudi pobožnih i svakog naroda pod nebom, a kad nastade ona huka, narod pritrča i osta zbunjen, jer svaki slušaše kako oni govore njihovim jezikom. I divljaku se i čuđaku se i govorahu jedni drugima, gle, ovi ljudi što govore, nisu li oni sami Galilejci? Pa kako mi čujemo svaki svoj govor, svaki svoj maternji jezik? Parčani, Miđani, Elamljani, i koji smo iz Mesopotamije, i iz Judeje, i Kapadokije, iz Ponta, i iz Azije, i iz Frigije, i Pamfilije, iz Egipta, i svih krajeva Livanskih, kod Kirine, i koji su došli iz Rima, Judeji, prozeliti, Krićani, Arapi, čujemo kako oni našim jezicima govore o velikim Božjim delima. I svi bejahu začuđeni i ne znajući šta da misle, govorahu jedni drugima. Šta li sve ovo znači? Ali se drugi podsmevahu i govorahu, napili su se slatkoga vina. Petar pristupi tada sa jedanaestoricom, podiže glas i reče. Ljudi Judeji i vi koji živite u Jerusalimu, ovo da vam je na znanje i slušajte reči moje. Nisu vi ljudi pijani kao što vi mislite, jer je tek treći sat dana, nego je ovo ono što kaza prorok Joj. Posljednjih dana, govori Gospod, izliću od svakoga duha na sve ljude i proricaće sinovi vaši i kćeri vaše i mladići vaši imaće viđenja. I usniće starci vaši snove, da.
i na sluge i na sluškinje svoje izliče od duha svoga u te dane i proricaće. Učinit će da se znaci pojave gore na nebu i čudesa dole na zemlji, krv i oganj i parenje dima. Sunce će se u tamu pretvoriti i mesec u krv. Pre nek dođe dan gospodnji, veliki i slavni dan. I tada će se svaki spasiti koji ime gospodnje prizove. Ljudi Izraelici, poslušajte ove reči. Isusa Nazarećina, čoveka od Boga, potvrđena među vama silama i čudesama i znacima koje učini Bog preko njega među vama, kao što i sami znate, tog čoveka određenog savetom i proviđenjem Božim, predana primivši preko ruku bezakonika, prikovaste i ubiste. Njega uskrsnu Bog, razrešivši ga sve za smrti, jer ne beše moguće da ga ona drži. I tako dalje. Možemo stavimo do 25. pa ćemo nastaviti Petrovu priču. Ima dosta ovde što može se kaže fino i pametno. Da, da, ima dosta, a ovo je ovako najvažniji deo. Da. Najvažniji deo. Baš čuda Božje. Je, ovaj, ono što pročito, ono što o čemu ćemo danas pričati, to se negdje, koliko ja znam u literaturi, zove rođenje crkve. Jel? Znači, tada je crkva rođena, tada se sve to... A meni kao psihoterapeutu jako je značena ta simbolika. Jer pedesetnica, ako ja dobro znam, to je bio praznik 7 nedelja i 1 dan posle Pashije. I to je bio praznik, valjda, žita, praznik nedelja, praznik... u kojem se, znači, žito sabiralo i tako dalje. Znači, veliki praznik. Čini mi se da je još u drugoj Mojsijevoj da se pominje, pa i u trećoj Mojsijevoj da se pominje praznik 50. Znači, značajni tradicionalni praznik. I baš tada se dešava to što se dešava, da Duh Sveti silazi i da ljudi koji su tu okupljeni, dakle njih 11-orica, doživljavaju to što doživljavaju, oni to prikazuju simbolički kao jezici razdeljeni, šta god da su videli ili šta god da se desilo, u svakom slučaju nije bilo isto kao pre toga. A koja je posljedica svega toga, oni progovaraju jezicima koje svako razume. I u ovde opisu od Elamljana i pa sve do Rima vidimo, dakle, sve neke stare narode, i države koje su postojale, iz kojih su dolazili Jevreji koji su očigledno već išli iz svoje zemlje u druge zemlje, u njima su živjeli, već su bili u egzodusima ili su svojevoljno odlazili, i prozeliti, dakle ljudi koji su bili ne Jevreji, ali koji su preuzimali jevrejsku veru. Meni je to jako značajno da ta simbolika nastavlja da se, dakle, gradi na nečemu što je staro bilo vekovima, 15 vekova pre toga, i čitava ta priča je nekako, ima svoj kontinuitet. Dakle, ne ulazeći u to šta se desilo iz te teološke perspektive, psihološki, jako je važan taj moment za identitet. Jer identitet koji zapravo potinje od te crkve tada, nije neki koji nastaje ni iz čega, nego se naslanja na nekom identitetu pre, koji je postojao, koji ima kontinuitet i koji nas vraća u period, ako već pričamo o tome, u još mnogo stariji period, u period zidanja Vavilonske kule, kada su jezici razdeljeni. Znači, nekako kao da se ovde u prvom trenutku govori o smislu i značaju da će različiti ljudi kroz različite, iz različitih naroda predstavljati to nešto što nastaje tog trenutka. I ta uopšte simbolika je od psihološki nemerljivog značaja za sve ono što će se dalje dešavati. Znači, sve novo što nastaje iz nečeg starog, što se naslanja na staro, imaće otprilike uspeh ukoliko u duhu tog objedinjavanja i jedinstva nastavi da postoji dalje. S obzirom da smo mi nazvali ovu sad epizodu naših susreta marginalizam u delima apostolskim, ja ono što mogu da vidim 20 vekova posle tog događaja je da mi više nemamo kapacitet da pravimo neku treću crkvu ili 15. crkvu.
nego da dolazimo u situaciju da svako telo u kojem ima Duha Svetog bude ta crkva koja će se povezivati jedna s drugima, ne kroz formalne institucije, kroz pravljenje nekih ljudskih tvorevina koje će imati svoje statute, nego kroz povezivanje na osnovu duha koji je u ljudima, nevezano ko su ti ljudi i u čemu su oni. Tako da, otuda i motiv, jer ovo je centralna stvar što se tiče dela apostolskih, zbog koje je ovaj serijal i nazvan Marginalizam u delima apostolskim, jer kao što su oni bili marginalno mala grupa u tom periodu iz koje se razvilo sve što postoji kasnije, toliko će marginalno mala grupa na osnovu onog iz Matejevog evanđelja 7. poglavlje 13. i 14. red naći ta uska vrata, ta mala vrata kao onome čemu ljudi teže, a to je ka tom nekom miru, odnosno ka kraljevstvu Božijem. I meni ova tačka i ovaj deo poglavlja zapravo epicentar svega onoga što će ljudi koji opisuje Petar ovde, a to je oni koji imaju Duha Svetog, koji će se povezivati po Duhu Svetom, a ne po logici, ne po pripadnosti ovome ili onome, nego koje će povezivati Duh sam, a oni to prepoznavati. Imam hrabrosti da to kažem, jer u to verujem. Pa bravo, Petre, sve si kazao. Sve. Odlično. Znači, jeste epicentar, jeste centralni događaj i dobro je to sa identitetom koji se bazira na prethodnom. Sve ono što je bilo ranije, sada se ispunilo i ponovilo, a centralna ličnost jeste zapravo Duh Sveti. I jeste on taj koji uvodi i vodi na svaku istinu, koji rasvetljava um, koji razbistrava, koji povezuje, a ne razdeljuje, jer vreme Vavilona, lepo si to kazao, je bilo podeljeni jezici, da se ne razumeju šta pričaju, jer su zlo naumili, jer su bili u jednom pravcu koji ne vodi u dobro. Jer kaže, sve što naume da ostvare, a to što su naumali nije bilo dobro u vreme Vavilona. Međutim, sada je drugo vreme posle Hrista, posle njegove smrti, vaskrsenja i vaznesenja, dolazi pedesetnica. I to je taj početak crkve nove koju razumeju drugi narodi. Znači, svi koji su bili tu, oni su razumeli, ali vidiš, ne svi. Jer ima oni koji pitaju, jel ovi ljudi pijani, šta to pričaju? A oni drugi razumeju. Dakle, ta deoba je unutrašnja i to povezivanje je unutrašnje. Tako, lepo, lepo. I za identitet, evo ne znam sada šta ti je dalje na umu, ali sve si lepo kazao i povezao. Petar mi je na umu, jer Petar u tom trenutku, očigledno, kad uzmemo sada samo psihološki kontekst i taj moment u kojem on gleda šta se dešava i vidi ljude koji su podsmehljivi. Usudit ću se da pretpostavim da je Petar, dakle, bio osoba koja je jako reagovao na kritiku, što onda govori o vaspitanju koje nije baš bilo jednostavno, iako je bio mlađi brat. Znači, odmah reaguje na kritiku. On ne vidi, ne reaguje na one koji kažu čudo, pozitivno i tako dalje. On odmah hoće da se suoči, da se sretne u svom duhu, izgleda mi još uvek njegovom, sa onim se čuje, ovi su pili slatkog vina. Ja naravno nisam pričao s Petrom da bih znao zašto je on to rekao, ali imam mogućnost da razmislim pa da kažem. Ako je video da je to osetljivi trenutak u kojem svaka oponencija, svako prigovaranje je moglo da ugrozi nešto, onda je on to rekao zasnivajući se na strahu. Dakle, on se uplašio da nešto ne krene po zlu. I to je, čini mi se, jasno, jedino ako nemam potrebu da branim Petra pošto po to, a baš i nemam, jer ne trebam odbrane. Zato što je i tu se naslonio na Stari Zavet, govoreći o tome kako
će biti u zadnje dane. E sad, svi prigovarači Biblije, Novog Zaveta, dela apostolskih, će reći, ali to se nije desilo. Dakle, to se nije desilo da su to zadnji dani i da je to uništenje. To nisu zadnji dani po logici zadnjih dana, kao što je pitanje da li će ikad doći zadnji dan, posle kojeg više neće biti ničega, ali zadnji dani jednog postojanja, jedne organizacije duhovne, bili su upravo ti. I početak nastanka neke nove. Nešto kao prelazni period. Jedna linija završava, ali druga linija nastaje. Mi u psihoterapiji to zovemo razvojnom krizom. Kada jedna uloga nestaje, a druga uloga nastaje. I kada pogledamo čitav život, dakle od rođenja pa do zadnjeg daha, mi menjamo neke uloge. E tako je i ovde uloga promenjena, jer se naslanja na staro, duh nastaje da funkcioniše, tri veka nije bilo proroka kod Jevreja, onda dolazi Sin Boži i onda nastaje jedna nova priča. Taj prelazni period se desio i on opisuje taj prelazni period. Ja opet verujem da i mi živimo u nekom prelaznom periodu u kojem će se dešavati iste stvari sa duhom, s tim što mi danas nemamo, kažem, potrebu da se ljudski povezujemo. U vezi sa Vavilonskom kulom, to je sad čini se pravi trenutak da se kaže, Bog jeste razdelio jezike zato što su oni bili toliko organizovani da su hteli da pokažu da je delo veće od tvorca. Dakle, da dostignu tvorca, a delo su. I onda kaže, izvini, ali to tako neće moći. Tvorac je tvorac, delo je delo. I razdelio je jezike. A onda smo tamo negde u zadnjih možda 100 godina počeli da pravimo, mislim, imalo je tu pokušaj Esperanto, pa smo onda engleski uveli da je taj jezik gde su ljudi počeli da govore masovno na planeti Zemlji engleskim jezikom. Pa je to jedan jezik koji se koristio svuda. Nešto kao ono što je bilo pre Vavilon. E, pa smo počeli da pravimo dela koja hoće da budu veća od dela stvaranja, pa smo izmislili ono, pa smo izmislili razne neke stvari i razne neke poganštine i otprilike dolazi sada vreme kada će opet da se ti jezici razmetnu, samo izgleda na malo drugačiji način, a da će taj duh koji je dat ovde na zemlji povezivati ljude kogod oni bili. Tako da u ovom ovde imamo mnogo više nego što se tiče tog 50. dana od Hristovog vaskrsenja u ovom pominjanju onoga što je Petar rekao. Jer ovde pominje između ostalog stvari koje su zapisane u 24. poglavlju Evanđelja po Mateju, 13. po Luci, 13. po Marku i 21. po Luci. Tako da koga zanima, a ako nije iz ovog sveta Novog Zaveta, neka pogleda, neka pročita tri prilično značajna poglavlja u tri evanđelja. Eto, to mi je nekako bilo da se, zašto Petar obraća pažnju na nekog ko tamo se podsmeva, a ne obraća pažnju na one ljude koji su iskreno u čudu i zadivljeni su. Da, je kritička svest. Petar bio, Petar ostao. Da. Svako je svoje mesto i dobro je to bilo vreme koje, evo, lepo si kazao, ponavlja se zidanje kule koja je delo ljudsko, a koje se suprotstavlja Bogu. I tema sama da ovi koji veruju da i Duh Sveti povezuje, opet su na margini i opet su u manjini. I uvek je bila to Hristova manjina, crkva koja iskreno veruje u to kako je zapisano i šta se događa. Ali svakako taj unutrašnji preobražaj je bitan i te unutrašnje čulo koje prepoznaje i čuje šta mu kaže Duh Sveti koji je u komunikaciji sa Bogom. Dakle, verujući ljudi, oni čuju, razumeju, oni se povezuju, oni govore istom dušom, istim smislom. Međutim, ima ljudi koji su zaista netalentovani za duhovne stvari i koliko god celog života da im se pokušava prići, ne može se prići jer jednostavno sve okrenu na drugu stranu. To i jeste ono što se ovde nekako dešava. Do kraja ovog poglavlja Petar
kroz citiranje, podsjećanje iz Starog Zaveta pokušava da objasni tim ljudima, ovaj, tim koji će se okrenuti na svoju stranu, da što je značajno, mislim, naravno da je značajno dok je zapisano. Ali u ovo vreme čini se da je to gubljenje vremena, ovaj, objašnjavati ljudima koji znaju po znacima navoda, ovaj, jer u psihoterapijskom procesu od suštinskog značaja je upoznavanje sebe, a ne znanje sebe. Kad krenemo odatle da upoznam sebe, a ne da znam se, ja sam takav. Šta to znači ja sam takav? Što rekao ste vi na samom početku, kaže ja znam sve o vama. Ko si ti znaš sve o meni, ja ne znam sebe. I to je zaista suštinski tačno, jer ćemo do zadnjeg daha upoznavati sebe s obzirom na različite stadijume. A ono što mi je jako važno, ovaj praznik se zove duhovi i to je greška, kao i gomila grešaka koje postoje. Zato što ovde je duh, dakle nije dativ ovaj, duhovi, nego duh, dakle po svetom duhu, to je praznik svetog duha, a ne duhova, pa ih sad ima kak i hoćeš. Ovaj, dakle, znači ovo je praznik svetog duha, trebalo bi bude u hrišćanskoj crkvi. E sad, to je nešto što nas vodi do one teme koja se zove duh vremena. Duh vremena. I u ovakvom duhu vremena, ja mislim da je najpogrešnije što se može pokušavati suočavati se sa duhom vremena protiv duha vremena. Umesto da se gaji duh koji ima dovoljno dobru granicu prema duhu vremena. E sad, to je ono što nijedan čovek, uključujući mene ovakvog, ne može objasniti šta uraditi, nego istraživanjem u sebi dolazimo do toga kako napraviti otklon prema duhu vremena. Da li se zove Rio Tinto, da li se zove Olaf Scholz, da li se zove ovako ili onako, potpuno je nebitno. Duh vremena je duh vremena. Šta će se dešavati? Dešavaće se opet neki duh vremena, ko što se svih ovih godina i vekova dešavao duh vremena. Da li je moguće to sprečiti? Nije. Da li se treba boriti? Treba. Kako? Otkriće svako za sebe. Ja, kopajući u sebi, uz Božju pomoć, vođen Duhom Svetim, ako Bog da, a neko drugi na neke druge načine. I svaka je borba legitimna ako vodi nekom cilju ili rezultatu. Bez obzira da li je to za progres, na ovaj ili na onaj način, za ekologiju na ovaj ili onaj način, ili ono što je meni u našim razgovorima važno, za duhovnu obnovu, duhovno jačanje i ravnotežu između tela, znači između onog ida, ega, super ega, dakle ravnotežu, mentalnu ravnotežu koju svi teže. Eto, to je meni nekako poenta čitave ove naše priče, kad je duh u pitanju. E, fino. Nadovezat ću se na taj duh vremena. Ovih dana čitam period između dva svetska rata. To je tako 22 godine su bile i taj duh u tom vremenu, što se tiče svetske kulture, nauke, sve je to išlo, ateizam, pa onda fašizam, pa protiv nauke, pa protiv Biblije, protiv Boga uopšte i verujućih ljudi. I sada jedna manjina odlučila je da krene da prosvećuje narod moralno pre svega i duhovno. I onda su odlučili da štampaju časopis. I krenuli intelektualci, to je i vladika Nikolaj bio organizovao i pozvao viđene ljude od ministra do bankara i kaže pokrenuli su časopis koji je izašao samo u dva broja. Jer se, niko nije hteo da kupuje, duh vremena je bio religija zaklupljuje narod. I zamisli sada posle 2-3 meseca propala stvar i onda kaže a šta je taj narod održalo? To nisu bili intelektualci, to nije bila nauka, nego su bili propovednici, to jest obični ljudi koji su živom rečju propovedali evanđelje, išli po selima, išli po narodu, okupljali ljude, pevali pesme i održali duh u toj manjini koji su se bili organizovali u okviru Hrišćanske narodne zajednice, a posle su ih nazvali bogomoljci. A i taj prvi časopis je bio Bogomolja se zvalo, znači Bogomolja, ali ne u crkvi samo, nego u duši, u sebi. I to je bilo zanimljivo, baš je povezano s našom pričom, da su oni usvojili još 1920. godine princip
počni od sebe. Radi na sebi. Znači, fantastično, psihoterapija. I kaže ti ljudi običnog ovako duha, jezik koji su oni govorili ili je bio narodni jezik. I njihov duh je bio ispunjen tom ljubavlju prema ljudima i zato su im nosili dobru vest i mirili ih međusobno. Kaže, naiđu, i to je baš zanimljivo, naiđu braća zavađena. Ne pričaju, a oni njima pričaju o Bogu, Evanđelju, o Hristu, toj Božoj ljubavi, dobroti, spasenju, a oni ne govore. Kaže, ne mogu oni sad njima da pričaju o Bogu, a braća zavađena, nego oni rade psihoterapiju s braćom tako što glume jedan drugoga, mislim dva misionara naroda, glume jedan drugoga i kaže, sutradan se braća pomirila. Eto, to je zapisano u tom periodu kada je, znači, ono, prošao jedan rat, fašizam raste i narasta i sprema se drugi, a oni se mole Bogu i rade na sebi, na vlastitom spasenju. Znači, fantastično što evo ja vidim i sada, s jedne strane jedna priča, s druge druga. I tačno su se u dve grupe podelili, nema tu više pluralizam. A ovo što kažeš nisu duhovi nego duh, moguće da je to zbog toga što se duh razdelio u jezicima, pa to više nije jedan duh nego mnoštvo u ljudima. Duh koji povezuje ljude kroz da je svako dobio svoj plamičak i svoju baklju. Da, samo što sve to je duh sveti, pa zbog toga, ali ima logike, naravno. Ali mi je drago ova priča o bogomoljcima i o tome što se dešava, ja to nisam znao, hvala vam puno. Jer, znate, marginalizam je nešto što postoji kad postoji čovek. I nešto biti sa strane, gledati, ne biti marginalan i onaj kukavan, jadan, nego postojati u vezi sa onim kuda te duh vodi. I ja sam još dodatno ohrabren posle ove priče, jer prosto želim da sledim taj duh. Ne da budem mainstream zbog mainstreama ili protiv ili za. Ne, svideće mi se nešto u tom mainstreamu, pa ću nešto videti, uzeti, gledati, čitati, slušati, šta fali. Ili ta alternativa, pa nisam ja protiv alternative samo zato što je alternativa ili šta god već. Ali to definitivno ne znači da ću biti tu ili tamo da bih bio definisan kao tu ili tamo, nego hoću da ostanem na toj svoj vođen duhom. Tako da ta priča mi se sviđa. Da. I znaš šta još? To sada margina, imam dve asocijacije. Značenje margina, šta pišemo na margini? Naprimjer, evo sad ja čitamo Sveto pismo i ja uvek sa strane obeležim i izvučem ono što je najvažnije. Dakle, proces učenja u kome aktivno sudelujem i ono što je za mene najbitnije, ja zapišem na margini. Margina u knjizi, to je jedno isto značenje. A drugo značenje, ovo što kažeš, možda ima dve margine. Ako gledamo Gausovu krivu, koja je kao zvono, koje sa strane ima ono genijalci iznad proseka i ono ispod proseka. Ovde se možda sjedinjuju te margine u smislu imamo dve margine, ali ni jedna nije odbačena. Jer Božja ljubav povezuje i one proste i jednostavne i one koji su iznad proseka u jednom duhu. Je, držimo se mi sancta simplicita, nije to loša stvar. Znači, to je, znači, da, jer samo genijalan može videti da je u jednostavnosti genijalnost. Tako Da. da, da. Dobro, hoćemo li danas da dovde, to je naših pola sata otprilike, pa da nastavimo sledeće subote ili nedelje, već ćemo se dogovoriti. Može? Da, može. Kaži. Važi, lepo je Hvala vam bilo. puno. Hvala, Ide. doviđenja. Uviđenja.